u srednjoj školi imamo 7 obrazovnih profila. To su pediker, manikir, frizer, bravar, moler, knjigovezac, pekar i mesar. Trenutno su to vrlo popularne zanimanja za koje zaista postoji veliko interesovanje, a kroz ove 3 godine školovanja učenici prve godine imaju 1 dan praktičnu nastavu, druge i treće godine imaju 2 dana praktične nastave, znači oni se praktično spajaju ova teorijska znanja sa praktičnim znanjima, što je zaista od izuzetno velike koristi za ono što njih čeka kasnije u svijetu rada. Naglasila bih da se kroz tim za profesionalnu orijentaciju mi zaista vrlo sistematski studiozno pripremamo ovu decu od 7. razreda, znači već sa učenicima 7. i 8. razreda radimo profesionalnu orijentaciju. Profesionalna orijentacija je u stvari nešto što učenicima treba da pomogne u donošenju odluka šta je ono što oni žele da rade, s čime žele u stvari da se bave u životu i koji je to neki od obrazovnih smerova profila koje oni žele da odaberu. Vrlo je interesantno da kroz te 2 godine rada sa 7. i 8. razredima oni veliki broj puta promene mišljenje šta bi želeli da budu. Znači, negde osluškujemo njihove želje, radimo zajedno i sa roditeljima, znači negde da napravimo dobar izbor što se tiče i dece i da naravno i roditelji to podrže. Rade se jako lepe radionice, rade se sastanci sa roditeljima, imamo i realne susrete sa svetom rada, znači vodimo ih u razne firme da vide šta je to što čeka neki obrazovni profil. Ta odluka se znači donosi šta on žele da bude u 8. razredu, prolaze kroz niz stvari koje mogu da im pomognu kako u odabiru, tako i u onome šta je ono što je njihov senzibilitet i šta je ono što oni žele i neke zahtjeve kojima oni mogu da odgovore u svetu rada. Želela bih da naglasim da recimo mi i sa učenicima 3. godine srednje škole imamo također profesionalnu orijentaciju. Sad verovatno je pitanje šta sa njima radimo kad su se već oni opredelili. Došli smo do zaključka da je zaista potrebno njima kad izađu iz učionice neke smjernice i neka uputstva kako započeti taj proces traženja posla. Znači, prvo je da znaju da je prvi korak ta diploma koju su dobili, znači kasnije ih upućujemo i učimo gde je Nacionalna služba za zapošljavanje, znači to je drugi neki korak, šta je sve potrebno od dokumentacije da bi konkurisali za neki posao, kako se piše CV, kako se piše biografija, kako se ponašaju na intervju, jer pretpostavljamo da će biti pozvani na neki intervju, na neki razgovor. To su zaista neka gomila stvari i gomila informacija koja njima jako koriste i mislim da je škola potpuno taj krug od početka izbora zanimanja do dobijanja diplome zaista uradila veoma kvalitetno. Poznanka nami vagyok, második P-osztályba járok, könyvkötészetet tanulok, és kömeket kötünk, vágunk, ragasztunk, karácsonyi díszeket csinálunk, és nyomtatunk. Mit szeretsz csinálni, mikor szabad időd van? Mit szoktál csinálni, mikor szabad időd van? Mi a hobbid? Focizok, tévét nézek, meg egy... Mikor befejezed az iskolát, mivel szeretnél foglalkozni? Könyvkötészettel. Mondd el a nevedet, meg a vezeték nevedet. Bálóti Dánom hívom. Hanyadik osztályba jársz? 30 célba járom. Milyen szakos vagy? Lakatos szakmára járom. Mit csináltok praxán? Hegesztünk, csiszolunk, hegesztünk ilyen figurákat, illetve gitárt és asztalokat, székeket, meg ehhez hasonlókat. Mi a hobbid egyébként szabadidőben? Mit szoktál csinálni? Hát
otthon tevékenykedni, segíteni szülőkre új szint hegeszteni, és igazából én... Mi a célod, aztán ha befejezed az iskolát? Hegesztő szakmára járni, tovább munkára. Hogy hívnak? Fej Mártonnak hívnak, első éve járok. Milyen szakra jársz? Hentes. Uh-huh. Mit szoktatok csinálni praxán? Vágni húst, kóbászt tölteni, meg darabot csinálni. És a hobbid, micsoda, szabadidőben mit szeretnél csinálni? Foci. És melyik a, mit szeretnél csinálni, hogyha befejezed az iskolát? Kimenni Németországba dolgozni. Uh-huh. Oké. Okay. Mit szeretnél dolgozni? Hentes szakmát. Hentes. Igen. Oké. Koji je smer za koji se školuješ? Za bakara. Pored obrazovanja, koje su tvoje aktivnosti koje te okupiraju i da li imaš neki hobi? Fudbal. Koliko si uspešan u njemu? Onako. Koji je tvoj životni cilj? Šta bi voleo da postigneš u životu? Kad završi školu da bude tako. U koji obrazovni smjer ideš? Za koje zanimanje se školuješ? Ja idem u smjer za mome. Pored tog smjera, da li imaš još neke hobije, neke zanimacije koje te okupiraju? Pa imam da igram u lice, da treniram košarku. U toku obrazovanja, šta se sve dešava na praksi, šta sve radite, šta si sve do sad naučio? Pa naučili smo da šniklamo, da gletujemo, da krećimo i tako dalje, što trebamo ovdje da rade. Da li bi znao sam da okrećiš svoju kuću? Pa kad bih završio školu, naravno da bih znao. Ali neke od poslova, verovatno, možeš već sad. Pa mogu. Koji je tvoj životni cilj kad završiš školu? Pa da se zapošli kad završam školu. Ja se zovem Vanja Rastovac. Idem u ovu školu Dosita Bradović, treći je sam, idem za pedike manike i šta da kažem? Šta radiš na praksi? Na praksi ovaj depiliram, izgledam nokte i svašta nešto pa to učimo i u slobodno vrijeme čitam knjige i crtam. Koji je tvoj životni cilj? Pa, vjerojatno ću napraviti svoj salon i raditi nokte. Ali, pored toga, ja ću se baviti kao konobarica, ću to bude vjerovatno. Imat ću dva posla. Ja se zovem Anja Bodanić i ja idem u Dosita Obradović, a smjera je manike pedikir. Pa na praksi mi je učinio kako se pravi nokte sa gelom i masaže, depilacije, sve pametne stvari. Moje hobi je da slikam sa fotoaparatom, da crtam i slušati muziku. Kada završim školu, ja bih da radim kao manekin, ali pored toga ja bih da radim kao fotograf. Da slikam za svadbu, za rođendan i tako sve. Da li ste razgovarali sa poslodavcima kod kojih idu na praksu? Koliko postoji interesovanja da ih možda i zadrže ili kasnije da ih angažuju za neko trajnije zaposlenje? Naravno, znači negde od kako učenici krenu u srednju školu, mi već pokušavamo da vršimo neka interesovanja i firmi i privatnika, da pokažemo da su ovo deca koja zaista mogu da odgovore tim svim zahtevima. Naši učenici idu recimo na praktičnu nastavu u Pekaru Evropa i Mesaru Margetić, oni su voljni zaista odmah da pruže da im nađu radna mesta. Redovno se pojavljamo na sajmu obrazovanja, na sajmu zapošljavanja, tako da već negde prikupljamo, već aprilu, maju mesecu mi prikupljamo informacije gde bi to oni mogli da konkurišu. Usmeravamo ih, znači to su deca iz okolnih mesta,
kontaktiramo i njihove nacionalne službe za zapošljavanje i pokušavamo da ih usmerimo gde bi to mogli da nađu posao što pre kad izađu iz školske klupe.